Vojislav Šešelj, lider Srpske radikalne stranke. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Srećan Badnji dan. Želim svim Srbima, Rusima, Belorusima i Ukrajincima srećan Badnji dan. Želim da ove godine postignemo međusobno maksimalno jedinstvo, a posebno da se Ukrajina vrati u zagrljaj majke Rusije. Jer od svih pravoslavnih naroda jedino su naša četiri, možda još ima ovih manjih poput poljskih pravoslavaca ili čeških, slovačkih i tako dalje, ali ne znam to precizno, koji su zadržali stari kalendar, julijanski kalendar. Svi drugi su prešli na gregorijanski, Grci, Rumuni i... E sad, oko Bugara sam u dilemi. A tu je priča o srpskom kalendaru, nam je... I tu imamo u crkvi dosta podjela, a je sad posebna priča oko kalendara. Gospodin Stevančević, koji nam je često gost i bit će ponovo, on kaže da 3. aprila u 12 sati Srbi čekaju 7029. godinu. Ja mu kažem da li je to slučajno... Ja sam čitao neke stvari o tome mnogo davno, koliko mi je ostalo u sećanju. To ipak mi više liči na vizantijski kalendar. On kaže da nije, baš je to objašnjavao i doći će da ponovo bude gost, tako da pratite i tu priču. Dobro, ali nisam ekspert za te stvari. To je već nešto drugo. Evo sad, gospodin Šešelj, ova godina je počela u jeku, možemo reći, mnogih izazova. Imamo priliku da pratimo dešavanje, eto sada, u Kazahstanu, sankcije koje su uvedene Dodiku. Čitav ovaj, možemo reći, splet okolnosti oko učešća Novaka Đokovića na Australijan Openu, pa i do intervjua Gabriela Escobara, jel tako, za jedan naš mediji iz okruženja. Ali mislim da bi trebalo da krenemo od toga što i sam Gabriel Escobar kaže. Sjedinjene Američke Države neće oklevati da koriste sankcije. Poručio da lideri Zapadnog Balkana moraju da rade u interesu građana. Sankcije Republike Srpske, odnosno Dodiku, uvedene su pod izgovorom borbe protiv korupcije i zaštite, kako kažu, suvereniteta Bosne i Hercegovine koju on narušava. I naravno i alternativne televizije zbog toga što kažu da je bliska Miloradu Dodiku. Sankcije koje su zavedene Miloradu Dodiku neće mnogo da pogode ni njega ni Republiku Srpsku. On je izjavio da nema nikakvog novca u Sjedinjenim Državama. Nema račune, da. Dakle, nemaju šta tamo da mu zaplene. A što se tiče Republike Srpske, sankcije izrečene pojedincima ili pojedinim firmama nju mnogo ne tangiraju. Ja mislim da nije moguće da Amerikanci zavedu sankcije Republici Srpskoj. Praktično bi onda oni podelili Bosnu i Hercegovinu na dva dela. Jer jednom delu države uvedu sankcije, a drugom delu ne uvedu. Šta to znači? Na šta to liči? Tako da ne vidim ja tu neku posebnu opasnost od sankcija. Nego vidim opasnost s druge strane od povratka njihovih trupa na neke ključne tačke Bosne i Hercegovine, organizovanje subverzivnih delatnosti, potkupljivanje lidera opozicionih političkih stranaka gde su se pokazali uspešnim, kad je Dodik pokušao da provede kroz Narodnu skupštinu zaključak o ugrožavanju prava Republike Srpske na nivou Bosne i Hercegovine. Srpske opozicione stranke su po nalogu Amerikanaca glasale protiv. Eto ono što je zaprepastilo i građane Republike Srpske i Srbe uopšte. U svakom slučaju, ako se Republika Srpska bude često držala Srbije i Rusije, mislim da će sačuvati svoj integritet i da nema govora o njenom ukidanju, utapanju u unitarnu Bosnu i Hercegovini. Ali ako dođe do tolike podjele među Srbima da se oni počnu međusobno tamo preganjati, međusobno boriti, onda je opasnost velika. Kada specijalni zastavnik Sjedinjenih Američkih Država Zapad i Balkan, Gabriel Escobar, kaže da Sjedinjene Američke Države neće oklevati da koriste sankcije kako bi poslale snažnu poruku korumpiranim akterima i onima koji destabilizuju region, a s druge strane kaže, nećemo klevati da koristimo sankcije ili ostale mehanizme da pošaljemo snažnu poruku onima koji, kaže ovako, koji zastupaju identitetsku politiku koja deli i koja koči napredak regiona i koja ništa nije uradila u interesu ljudi Zapadnog Balkana. Kako je to vidite? Pa znači da nam suzbiju naš srpski identitet, da nam suzbiju Srpsku pravoslavnu crkvu,
To su im namere. Za te namere odavno znamo. Uostalom, meni su uveli sankcije 2003. godine. One još traju. One još traju i ne misle da ih skidaju. Pa jeste pitali? Pa nisam. Čutim ja, čute oni lepo, njima lepo, meni. Pare mi se tamo ucrvale. Čekajte, koliko para? Pa, 70.000 dolara. To su nekad bile krupne pare. Pa i sad je to, mislim, nije novac za pocenjivanje. Pa dobro, nije za pocenjivanje, računam, ostaće mojim sinovima ili unucima. Pa nek se oni posle oko toga... A apropo, čitavo je priča... Ali još jednu stvar da vam kažem. Svi Srbi koji su suđeni pred Haškim tribunalom... Su pod sankcijama. Su pod sankcijama. I ako su oslobođeni, i ako su pušteni, još sankcije traju protiv Slobodana Miloševića i njegove porodice. Nijedan od ovih haških mučenika koji su izašli sa robije ne može da otvori račun, devizni račun u srpskim bankama koje su sa delimičnim stranim kapitalom ili potpuno stranim kapitalom. Ja kad sam hteo da kupim kuću u Hrtkovcima, prijatelji mi pozajmili 40.000 evra. Neću nabrajati prijatelje, rekli su... Ako bude mogao jednog dana da im vratim. A imate na računu, ne možete da vratite? Nemam na računu. Pa dobro, u Americi. Nego sam ja onda krenuo u komercijalnu banku da otvorim devizni račun, da to položim na račun. Da bi time onda platio prodavcu. Kod notara se sklapa ugovor, pa se ide u banku i ja uplaćujem njima, to njima leže na račun, oni podižu novac. I ujutru mi otvorili račun... Oko podne me zovu da ukidaju račun. Jer sam na tom crnom spisku. Eto, raspitajte se kod ovih kažu. Da vidimo šta kaže Dodik vezano za ovaj događaj. Jako je bitno. Oni zavedu sankcije i zaborave na njih. Oni više i ne pamte kome su sve zaveli sankcije. Kaže Dodik da oni, jedna vele sila, sileđijskim metodama pokušava da sprovede svoje interese. To je tačno. To da znamo odavno ko je glavni sileđija međunarodnim odnosima. Čuo sam još jednu Dodikovu izjavu. Što me briga za sankcije, ja i ne mislim putovati tamo. Nisam ni mislio. Pa nisam ni ja mislio da putujem tamo. Što me briga za sankcije. Ali njihov je cilj da ponize ljude. Misle da im tako smanjuju autoritet. Misle da je Dodik već oslabljen u odnosu na opoziciju time. Što je pod američkim sankcijama. Oni na to računaju. Možete reći da je to simbolički više nego što je... Nije simbolički. On je efekat pokušava izazvati kod opozicionog biračkog tela ili opozicionih stranaka. Dobro. I misle da je im Dodik oslabljen. Ali sad bi treba da pokažu da on nije oslabljen time, nego da je učvršćen. Kaže ovako Gabi Raskobar, veoma je frustrirajuće i kontraproduktivno. To što političari i ostali akteri eksploatišu identitetske teme kako bi dobili političke poene na uštrb ekonomskog napretka i regionalnog pomirenja. Pa da. Oni bi da se pomire na srpsku štetu. Da se Srbi odreknu Republike Srpske Krajine, da se Republika Srpska utopi unitarnu Bosnu i Hercegovinu, da se nateraju Srbi u Crnoj Gori, da se preimenuju u Montenegrine, da se odreknu Srbi Kosova i Metohije i tako dalje. To im je zamisao. Dobro. A mi nećemo da popustimo. Kaže, moramo stvoriti građansko društvo i pojasnio je da u društvu religija, nacionalnost i etnicitet u takvom društvu neće određivati da li se neko osjeća bezbednim i ravnopravnim članom zajednice. Prvo, oni bi hteli melting pot koji su primenili u Americi da primene i kod nas. To ne može ovde. Mi smo Srbi sa svojim izraženim nacionalnim identitetom i imamo svoju nacionalnu hrišćansku crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu, ali ima deo Srba koji su muslimanske vere, deo Srba jer imamo katoličke vere, deo Srba je protestantske vere. Mi smo njima obezbedili potpunu ravnopravnost, kao što obezbeđujemo potpunu ravnopravnost svim pripadnicima nacionalnih manjina. A mnogi kažu da je ovaj postupak i napad... Ako iko ne ugrožava nacionalne manjine na Balkanu, onda je to Srbija. Mnogi kažu da je ovo napad i na sve Srbe, da čitav ovaj postupak, da nije sve krenulo juče. I da li je simbolično, baš u oči Božića, i ovo što se dešava sa Novakom Đokovićem i ovo što se dešava sa žalku zaboli da što bolnije efekte izazove. Vidite, na Božić 93. Pa Vidovdan, je li tako? Upali su muslimani u srpsko selo Kravicu, blizu Ljubovije. Izvršili strašan pokolj. Ja sam nekoliko dana posle
kada je Kravica oslobođena, došao sam onda u Ljuboviju i prisustvovao opelu prilikom sahrane. Pa sam onda obišao i Skelane i tamo sam imao dve grupe dobrovoljaca koje sam ispratio da spašavaju opkoljenu grupu vojnika i civila na lokaciji jezero, koje je predvodio tamo jedan kapetan i čak sam s njim radio vezu uspostavio, hrabrio ga da izdrži, da dobrovoljci samo što nisu stigli. Stigli su istog dana i oslobodili ih. Dakle, vrlo sam veziran šta se sve tamo zbivalo. I vrlo sam veziran u te muslimanske zločine nad Srbima. Ne možete na srpskoj strani na tom području naći slične zločine. Jeste došlo do protivpravnog streljanja ratnih zarobljenika u Srebrenici. Ali nisu mučeni, nisu sakačeni, nisu im oči vađene, nisu im kožu derali, nisu i na ražen stavljali i tako dalje. A sve su to muslimani radili sa civilima u srpskim selima. Naser Orić je za te zločine oslobođen. Čini se da je, može se reći, u najvećoj meri i nagrađen. On je počasni tamo građani. A nagrađen je zato što je proveo u Hagu nepune dve godine, koliko mene sećanje služi. Osuđen je bio na dve godine zatvora, pušten kući i onda mu je zakazano izricanje drugostepene presude i obavešten je da ne mora da dolazi. A on je hteo da dođe i bio u sudnici kad je to saopštavano. To je bio izraz njegovog trijumfa. Ali taj sud je izrazito antisrpski, nije nikad bio antimuslimanski. Tamo su muslimanima sudili, uglavnom ako su činili zločine nad Hrvatima. Ima nešto malo i nad Srbima, zanemaljivo. Naprimjer, logor Čelebići, tamo su Srbi stradali, osuđena su dvojica, treći glavni koji je bio oslobođen. A Hrvati su također osuđeni samo za zločine nad muslimanima. E da se posvetimo sad ovoj priči vezano za Novaka Đokovića, svojevrsno poniženje, kao da je terorista trebalo da uđe u zemlju, a ne neko ko je broj jedan, ko je na toliko turnira bio. Pa vidite, već nekoliko godina traje hajka na Novaka Đokovića po zapadnim zemljama. Uvek mu smeštaju nekakve intrige, klevete, vređaju ga, omalovažavaju ga. Iako je najbolji, bez premca je. Tako je. E sada, znate, ne bi meni bilo krivo da su oni rekli u Australiju ne može niko ko nije vakcinisan. Pa da ni jedan tenisa iz sveta ne može da se takmiči na Australija Open ako nije vakcinisan. Ali oni su 23 pustili da se takmiče. Oslobodivši ih iz nekih medicinskih razloga. Samo Novak Đoković je izuzetak, on ne može. Mada su i njega pozvali. I on je došao, ogroman put prevalio. Ja kad sam išao u Australiju, 22 sata je trajao let avionom. Ne znamo odakle on krenuo. To je ogroman put da izmuči čoveka. Da ne pomislite da tako opet putujete za kratko vreme bilo gde. On je došao tamo i naredom kao, ne može. Sa vizom u pasu. I Ališu kaže, ne može, nego mu oduzmu telefon, stave ga u karantin. Pazite ovako, nove vesti oko svega toga. Đoković će kažu, prenoćiti u Australiji ovoga puta, čeka se saslušanje, pazite, saslušanje. Nije mogu da koristi ni mobilni telefon. Kažu, saslušanje povodom njegovog slučaja. Kako se navodi, njemu je bila ukinuta viza za ulazak u Australiju, mediji su otkrili, kažu, zašto da ministarka unutrašnjih poslova Karen Endros neće da se protivi privremenoj zabrani deportovanja Novaka Đokovića. To znači da će prenoćiti u Australiji, sačekati petak dok ostaje da se vidi kakav će biti slučaj. Ja sam čuo ponedeljak da čekam. Ponedeljak, ja sam čula i saslušanje odloženo jer je sudija izjavio da nije dobio potrebnu dokumentaciju od Đokovićevog advokata i sad je sve to na nekom visokom nivou. Vidite, predsednik Vučić je već dva puta razgovarao sa Novakom Đokovićem. Dakle, omogućili smo bar ta dva razgovora. Meni je žao, da vam prvo iskreno to kažem, što se Novak Đoković nije vakcinisao. Pa da im ne daje pravni osnov za ovakvo šikaniranje i diskriminaciju. Ovo je najčistiji, najekstremniji vid diskriminacije ljudi. Diskriminacije, čiste diskriminacije. Kidanje prava na slobodu. Što je apsolutno zabranjeno po međunarodnom krivičnom pravu.
On je diskriminisan, ali imaju neki pravni osnov. Diskriminacija je u tome što su mogli i drugima tako zabraniti, a nisu. Ali eto mogu da kažu šta se vi mešate u naše stvari. Bolje bi bilo, oni bi opet gledali da ga diskriminišu, da se vakcinisao. Australijski portal... A ja bi ga zamolio da to uradi sad iz inata kad se vrati, da da primer srpskoj omladini da se treba vakcinisati. Jer on je ipak najviše uticaja na srpsku omladinu. I ako on pozove na vakcinaciju, onda će se omladina većim delom odazvat, po mojom mišljenju, po mojoj proceni. Australijski portal Age govori o tome da će eventualno da može da bude doneta i odluka o višegodišnjoj zabrani ulaska u Australiju. Pa do 3 godine, valjda. Da. Evo, advokati, bili ste u pravu, advokati traže da privremena zabrana traje sve do ponedeljka ujutru, kada je zakazana presuda. Oni ne mogu da mu nađu izazivača. Ne mogu da nađu boljeg od njega. Da, da. Iako mu sve stvari nameštaju, što im padne na pamet. On je najbolji i deklasira sve protivnike. Nekad izgubi, naravno, mora se nekad u sportu izgubiti. Ja ponekad izgubim i u šahu, samo nikad od predsjednika Vučića nisam izgubio. Uvek ste pobeđivali. Da, da. U šahu. Moram ušku da se pohvalim. Nisam još igrao šah, se vama, ali dobro. Nemoj ni pokušati. Bolje da ne igram, jel? Bolje da ne igram. Ali videli ste, mi smo nevjerovatan narod, videli ste onog jednog momka koji je sa zastavom uspeo da uđe na aerodrom u Melbourneu i da pruži podršku Novaku Đokoviću i svaka mu čast. U Australiji, najviše u Sidneju i Melbourneu. Bio sam ja tamo i veoma sam srdačno dočekan pre 32 godine. I oni izgaraju da vide nekog našeg. Pevača, glumca, književnika, a pogotovo kad se takmiči Novak Đoković na ovim međunarodnim takmičenjima. To je poseban doživljaj. Australija Open redovno svake godine u Melbourneu. Ima i taj turnir u Sidneju koji je isto tako značajan. Ja se ne razumem u tu vrstu sporta, pa ne mogu da, čak pa ne mogu ni da vam objasnim kako se sve to boduje. Ali u svakom slučaju, Srbi to prate i izgaraju za svakim našim tamo ko se pojavi. I sad su teško pogođeni što je Novaku Đokoviću zabranjeno da učestvuje. A cela Srbija je uz njega. Osim srpskih izdajnika. Pa vi i dalje pozivajte te izdajnike u vaše emisije. Višegodišnja zabrana mu preti, kažu, zbog izjave oca koji je reagovao na ovu vrstu maltretiranja. Pa otac je pozvao da ga Srbi dočekaju u što masovnijem broju. I šta je tu problem za... Pa eto, šta je tu? I to je zabranjeno. Izražavanje solidarnosti sa Novakom Đokovićem je zabranjeno. I ako se to desi, treba da se povuče naš ambasador iz Australije. Najnovije vesti su da su se predsednik Srbije Aleksandar Vučić i Novak Đoković čuli po drugi put jutros i razgovarali su o tome kako bi mogao da mu predsednik pomogne. Prenosi... Teško je pomoći. Oni ne bendaju nikoga. Vukli su ga po aerodromskom prostoriju za ruke. Novak je sve preneo šta se dešavalo. Australija je tako uređena kao da je na drugoj planeti. Ništa oni ne... Bendaju ni diplomatske ove demarše, ni bilo šta drugo. Oni to svoje teraju i uopšte ih ne interesuje reakcija sveta, međunarodnog tog javnog mnenja. Ništa ih ne interesuje. Da. Veliki problem, naravno, za sve nas imamo dosta ovako kriza u regionu. Videli smo i posljednje izjave koje stižu sa prostora Kosova i Metohije, uvođenje takozvanog energetskog vanrednog stanja, koje može biti eventualno iskorišćeno i za napade, tako na Srbe, što u enklavama, što na severu. Pa može, mogu da krenu da zauzmu gazivode, da potpuno pod svoju kontrolu tu trafostanicu Valač, koja je tamo ključna na severu. Sve to oni mogu uz englesku pomoć i uz hrvatsku asistenciju, ali mi moramo biti spremni da na to adekvatno odgovorimo. I ja mislim da smo odavno spremni. I da tu ne smemo popuštati. Vidite šta rade dalje. Zaoštrili su sa Rusijom odnose povodom Ukrajine. Pripremali Ukrajinu da okupira Donjecku oblast i da izvrši masakr tamo. Rusi to sprečavaju tako što imaju koncentraciju snaga na granicama. Nisu uopšte prešli granicu.
I sad CIA radi za leđa. Udar je sledeći u Kazahstanu. Pobuna u Kazahstanu, koji je jedna veoma bogata država, ima ogromne rezerve nafte i gasa. Veliko prostranstvo, da. Preko ruskih gasovoda i naftovoda to izvozi u inostranstvo. Ima ogromne devizne prilive. I ima mnogo minerala. Nema šta nema Kazahstan. I oni sad tamo unose nemire, ne bili izazvali građanski rat. Tamo je ruski kosmodrom, je li tako? Bajkonur, jeste. Da. Ali Rusi već imaju novi kosmodrom. Nisu oni povodom toga ugroženi. Ugroženi su sleđa, što je to jedna prijateljska država koja preti opasnost da padne u neprijateljske ruke. I da se okrene protiv Rusije. Videli ste šta su uradili sa Jermenima. Jermeni je prvo oborena proruska vlada. Došli su prozapadni političari na čelo, izazvali krizu, Azerbejdžan napao, povratio mnoge teritorije svoje, nisu zauzeli celi Nagorno Karabah, ali su zauzeli one teritorije koje su Jermeni zauzeli plus Nagorno Karabah, gde su Azerbejdžanci živeli. Ali sad je Nagorno Karabah potpuno izolovan. Da nema Rusa koji drže jedinu tu saobraćajnicu, koja povezuje Nagorno Karabah sa Jermenijom, ne bi imali nikakvog pristupa. To su radili sebi, jer su mislili da su im zapadnjaci bolji. A oni samo sokole, a sokole, a sokole, a sokole, dok ovaj ne ode u provaliju. Tako će sad raditi u Kazahstanu. Oni su bacili pare da potkupe neke opozicione faktore. Ja ne mogu da verujem da Rusi nisu znali da se to sve tamo priprema i da nemaju adekvatan odgovor. Mislim da će imati adekvatan odgovor. Možemo da pogledamo i snimke dok razgovaramo o Kazahstanu. Pa ima već dosta poginulih. Ja sam gledao te snimke. Ima dosta poginulih. Očigledno je reč o mladim ljudima. A mlade ljude najlakše je zapaliti. Videli ste oni i naši otporaša. Sad su oni u zrelim godinama. Sad se oni ponekad udare po glavi da im je onda bila pamet. Neko je dobio ogromne pare, a oni su se izlagali riznicima na ulicama i tučama s policijom i sada. Ali možemo reći da je tamo došlo do sukoba sa vatrenim oružjem. Nemiri su nastavljeni tokom noći. Policija je saopštila su zgrade administracije policije u Alba. Gledam vesti celu noć. Dobro. Vidite, došlo do razmene vatre između snaga bezbednosti i napadača. Više desetina napadača je likvidirano, a njihova identitet se utvrđuje. Vojska je u toku noći izašla na ulicu i preduzela operacije protiv svih koji su pljačkali po gradu, uništavali imovinu. Dakle, tu se je pljačka izrodila. Pa svašta. Kad krenu te razularene bande, onda se sve može očekivati. Stanovnici Al-Mate dobili su SMS poruku da se sprovodi u gradu antiteroristička operacija. Pa dobro, treba da ostanu kod svojih kuća, da se ne izlažu u riziku dok se to ne provede. Pomenuli ste proteste, evo sada 3. januara, baš u oči prvog radnog dana, bili su i protesti u Srbiji, u Šapcu, u onoj petlji Preljini, pokušaju ovde nekolicina ljudi, 40-50 ljudi kod Sava centra, pokušali su takođe i sprečili su da se odvija saobraćaj. Da li je to, kao što predsednik kaže, sad pokušaj za prevlast, borba za prevlast onoga ko... Tu su strani prsti umešani takođe. I pošto su Amerikanci i Englezi i ostali zapadnjaci uvideli da nemaju ništa od ove trule prozapadne opozicije, oni su krenuli ka tim masovnim društvenim pokretima. I njih finansiraju ogromnim sumama novca. Preko 400 ekoloških udruženja, takozvanih nevladinih organizacija, finansira se iz inostranstva. A ima i 900 i nešto u Srbiji registrovanih. I sada, ja sam čuo tu reč udarenje tek nedavno. Otkud ta reč udarenje, to nije bilo u srpskom jeziku. Rudarenje su bacili oko onog bitcoina, je li tako? Da, sad je nije to asocijacija. E sad traže zabranu rudarenja po Srbiji. Znači da se odreknemo svih rudnika. Pa šta ćemo? Hoćemo svi da čuvamo ovce. Hoćemo svi da čuvamo krave. Zabranit će nam i krave. Već se to nagovešta Amerikanci, traže da se meso goveđe proizvodi industrijski. Znači da se belančevi ne razvijaju kao poluživa bića. Sintetički, je li tako? Pa nije to sintetički. To su također žive belančevine. Ali nemaju ni mozga, ni nogu, ni ruku, nego se samo šire
i stvaraju meso koje je prilično nalik pravom goveđem mesu. Ali šta je sada... A zašto? Zato što krave najviše zagađuju. Kako zagađuju? Prde. I sad smete. Pa jeste. Ali ispuštaju metan. Dobro. I kažu koliko ima milijardi krava na svetu, kad se to sve sabere... Čekajte, ponovite na sad sve ovo još jedno. Niste bili ironični. U vreme bivše... Pa nisam nikad ironičan, govorim ozbiljno. Čekajte, šta je bilo? Čekajte, u vreme bivše Jugoslavije... Vezano za krave da čujem. Imali smo jedan fenomen... Evo. Imali smo jedan posleratni fenomen zabranu koza. Ma to je iz drugih razloga. A sad zabran... Što je Tito umislio, ako se zabrane koze, da će se obnoviti šume, što je glupost. I šta je sad sa kravama? A sad imamo zabranu krava. Evo, pa čekajte, jel pratite tu štampu? Pratimo i pratimo. Jel to je neokomunizam, šta je to? Pa vidite, oni okrivljuju krave da su jedan od glavnih izvora... Zagađenja. Zagađenja ugljovododnicima u atmosferi. I stvaranja staklene bašte. I stvaranja staklene bašte, one ne ispuštaju ugljen dioksid, ispuštaju ugljen dioksid disanjem. Ali najviše ispuštaju metan prerađujući travu, prerađujući hranu, biljnu. I taj metan kad se pomnoži koliko svaka krava ispušta dnevno, to je velika količina. Pa nisu nam krave došle juče u Srbiju. Pa nisu juče, ali ima ih sad na svetu milijarde. Ovo je sad... Čekajte, ima ih milijarde na svet. Nisu još tražili da zabranimo krave. Ali će tražiti uskoro. Pa će tražiti da i mi jedemo, da odemo u mesaru i da tražimo kilo goveđeg odrastka koje nikad nije bilo u govečetu. I šta jedemo, ko zna šta jedemo. Ili će od soje proizvoditi, već proizvode meso od soje. Znate li kako je to odvratno? Probala se. Pa i ja sam probao. Uveli su nekad čevapčiće od soje, pa sam imao bio u prilici da to jede. Evo vidim, moram... A čovjek se na sve navikne. Gospodin Šešelj... Nama su davali najčešće sojino meso u Hagu. Ali evo, eksploataciju... I ogadili nam život. Eksploataciju litijuma počinje Nemačka. Da li su sve moguće dozvore? Počinje i Portugalija, počinje i Francuska. I Češka. I Češka počinje. Jeste. Nemačka prva počinje. Čekajte, Nemačka... I to ogromna teritorija pored Rajne. I to iz vode... Da. Što najviše zagađuje. Viola von Kramon Taubaden, ona tamo čuti kao ekolog. Pa čuti. Ali dobila pohvale od... Mi moramo litijum da eksploatišemo. E sad, i meni je sumnjiv Rio Tinto, jer imam iskustva iz ovih drugih zemalja. Ali, moramo da obezbedimo najviši stepen ekološke zaštite. Neki bi da nam zabrane eksploataciju zlata. Pa kad se nađe jedan gram zlata, u toni jalovine. To je isplativo za eksploataciju. Šta ćemo upropastiti u Jadru 300 hektara poljoprivrednog zemljišta? Pa obnovit ćemo ga čim iscrpimo to. Šta je obnoviti 300 hektara? Ništa. Ali zahtevi su... To začas obnovimo. To ćemo početi ako otvorimo fabriku papira. Ona proizvodi odlično poljoprivredno džubrivo. Kad se ta celuloza prerađuje, ja znam kad smo zatvarali ovu deponiju u Batajnici, da smo dovlačili iz Sremske Mitrovice vozom to. I da je to začas zaraslo i trava se pojavila i drugo rastinje. To je najbolji način. I kad zatvorimo rudnike lignita za 50 godina, i tu ćemo zemlju obnoviti. I tu ćemo zemlju rekultivisati. Prvo ćemo poravnati, pa ćemo nabacivati humus, nabacivat ćemo druge hranjive materijale, dok uzme maha reprodukcija biljnog sveta. A da nam objasnite ovo. Postojali su ekološki zahtevi, neki su pokušavali da pridruže i političke zahteve njima. Tu su došli u diskorak. Predsednik kaže da su ispunjeni osnovni zahtevi koji su traženi, a da je sad ovo borba za prevlast među vođom protesta u opoziciji. Pa jeste, tu su nekolicina, je sad u prvom planu. I Amerikanci biraju koga bi oni uzeli da im bude najpovedljiviji, da im bude glavni adut. Još nisu odlučili. Ali vidjet ćemo uskoro. Sad ćemo vidjeti pred izbore i ko će im biti kandidat na predsjedničkim izborima. Vi mislite da oni kadriraju u svemu? U svemu kadriraju, kako da ne. Čekajte. Od 90. godine. Ovde, u svemu. U svemu. A čekajte, ako je na toj sceni prisutan sukob unutar
samih tih opozicijnih lidera, ko će biti kandidat. Evo, ovaj jedan naš kolega Škoro najavio kandidaturu, pa su ga listom svi napali. Pa dobro, ali eto. Nema ništa od njega, ni od onog lažnog generala. Kojeg? Zdravko Ponoš. Pa da, pa on je lažni general, nije završio generalsku školu nikad. A bio načelnik. Pa mogo je sve da bude, kad ga je Tadić unapređivao protiv zakona. Nije završio generalsku školu, to je osnovni uslov da se dobije čin generala. Takozvanu ratnu školu ili školu narodne odbrane, kako se sve to nazivalo. Dakle, lažni je general. Ali neće, oni će sad ili ovoga... jedno kod ove dvojice najistudenijih ekologa. To vam je po vama fokus. Po mojom mišljenju, da. Dobro. Videli ste sada... Ali ne zna se još, ne zna se definitivno. Videli ste ovu transakciju United Media Grupe, kupovinu fudbalskog kluba Southampton. E, mene jedna stvar najviše ovde buni i zabrinjava. Kampanja se vodi i protiv Đilasa i protiv Šolaka tolike godine. A gde su državni organi? Pa to treba da pitamo tužilaštvo. Kako je moguće da televizija iz Luksemburga emituje program u Beogradu? Kako je moguće da oni dobijaju pare za emitovanje reklama, a ne plaćaju porez državi, ako je to tačno? Kako je to moguće? Ko je tu odgovoran? Pa državni organi. Imamo neku upravu za sprečavanje pranja novca. Pa imamo i upravu, imamo i ministarstvo koje se bavi između ostalog i informisanjem. Imamo tu razne faktore koji bi morali da pokrenu neki postupak. Ali kažu da je zakonski to moguće da se registruje mediju u inostranstvu. Ipak se nam bliže tezi, koliko god je Đilas loš, opak i zao, koliko god je u kriminalu, da je on režimu najpogodniji lider opozicije. Sad, tu ste možda... Jer ne daj Bože, ako njega stupaju u zatvor, pa dođe neko pametan iz Kosova. Zvučite kao teoretičar zavere, a sad idemo u predsjedništvo. Ne daj Bože da dođe neko pametan iz Kosova mjesto njega. Sačekajte malo.